koji voli, čekam reč da me moli. Ljubav ponekad boli, ali ljubav je sanj. To je ponor što mami, zašto lutaš u tami. Doći ti ćemo sami, jedan beskrajan dan. Nemoj kazati možda, nemoj misliti dosta. Nemoj tražiti ljubav gdje je nema. To je ponor što mami, dođi i ćemo sami. U toj beskrajnoj tami ja te čekam na dnu. Ovo je Beograd, glavni grad Jugoslavije. Dve velike reke, devet brežuljaka, milion stanovnika, od toga 325.000 starosedilaca. Za posljednje 2000 godina 54 puta je rušen. Petak, 29. april, 119. dan u godini. Sunce izlazi u 4:49 minuta, a zalazi u 9. Grad se priprema da proslavi međunarodni praznik rada 1. maj. Praznovat će se svečano i konkretno. Ovo je tajni agent Boga Bahusa iz Šumadije, sekcija za Šljivovicu, u specijalnoj misiji. Ovdje kao da se priprema nešto neobično. Da pogledamo. Tri puta. Devet puta ragaci. Oho. Ovdje igra počela pre praznika. Ova mlada dama je beogradska balerina Ksenija Iver. Ona se upravo vratila sa gostovanja u Italiji. Ide. Njen izazov pomalo melanholično prihvata domaćin ovog doma Stole Stanojlović, budući diplomata koji se priprema za odlazak u jednu afričku zemlju. Njegova supruga Jasna je obezbedila diskretnu atmosferu za igru, ali nju više interesuje ko je u nesvestici. Njihov uticajni prijatelj Radoš Milovanović poznat je u ovom gradu po biografiji, zaslugama i poslovnim vezama sa inostranstvom. Ma, nisam za ovo ni oro ni kopo. To je sigurno Relje. Jasna, molim te otvori. Idem ja devet puta. Kad se sirota balerina ženi, svi joj krenu svatove. Neki seljak prodaje rakiju. Tera me da probam. Hoćeš ti da vidiš? Prodaja po kućama je zabranjena trgovina. Recimo, nek ide. Karte, molim. Dobro, daj. Platio pot. Full dama. Kraljeva. To samo meni može da se desi. Koliki je pot? Samo 8 dinara. Ti novi. Izvinite, gospođa. Hvala, gospođa. Doviđenja, gospođa. Stvarno, bre, ljudi, taj Relja uvijek nađe neke švorcere da ga zamenjuju. Ko je ovaj uopšte? Neki novinar. Jo, to mi je neki novinar. Nema da plati ni najobičniji pot, a ume da pravi glupave štosove. Sam misli, pre neko večer u klubu predložio mi je da napravi intervju s mojim telom. Koliko se sećam, to su bili tvoji najbolji intervjui. Bili? Ne budi ciničan. Dobro, šta ćemo sada radimo? Da čekamo Relju ili da se razilazimo? Ovdje piše Kapulet Relja Dimitrijević. Da, Relja, to je vaša uloga. Vi igrate Kapuleta. Da.
Ja Capulet. Ja sam 8 sezona u ovom gradu igrao Romea. Vama to možda nije poznato. Znam, znam. Za 8 sezona zastari automobil, a kamoli ne Romeo. Ko jednom igra Romea, nikad ne može igrati Julinog oca. Ja ovu ulogu ne prihvatam. Šta kaže? Ma, pusti. Znala sam. Danas ni pile iz ljuske ne može da se izleže bez svoje koncepcije. Šta je rekao za mene? Hvali te, Bog zna kako. Kaže da te gleda u ateljevu. I ništa, ima drugu Juliju. Kreten. Pa da sam legla s njim. Rekao sam, ako Deni Rusić ne može da igra Juliju, neće ni Relja Dimitrijević biti više Rome. Evo ga najzad. Dozvoli najpre da ti predstavim svoju suprugu. Ćao, Deni. Ćao. A evo tvog Romea. Ona te pamti kao Romea još iz đačkih dana. Koliko puta si ga gledala? 9 puta. 9 puta? Nažalost, draga moja gospo, ni Romeji više nisu kao negde što su bili. Ajde bre, Romeo, nemoj da se metiljaviš. Zbog tebe smo izgubili cijelo popodne. Treba da se radi jamačno. Ma pusti. Zbog tog Romea sam se i zadržao. Jedan nadobudni obnavlja predstavu. Hoće da otkrije svetu Šekspira na novom talasu. Gde su ključevi od kola? Idem u kupovinu. U kaputu su. Slušaj, molim te, pripazi malo na ta kola. Uvijek mi ostanu neispravna posle tebe. To je već neozbiljno. Jasna, kupi meni jednu letnju kravatu, molim te. Zorane! Odmah silazim. Pomeri se. Darling. Ma nikako. Zašto? Mnogo radim. Jedva čekam ovaj 1. maj. Pa idemo malo u polja da žanjemo žito. Naš izlet za 1. maj ne igra. Kako ne igra? Idem na Hvar. Na Hvar? Mm-hmm. A s kim? S njom. Ko još ide? Pozvao nas neki budžovan. Ima tamo vilu i čamac. Ide onaj glumac Relja Dimitrijević, upoznala sam ga danas. Znaš, onaj što si bio ljubomoran na njega kad sam išla u pozorište da ga gledam. Znači, bebi, kompletan Jugo High Life. Balerina, glumac, jedan budžovan, perspektivni diplomata sa svojom suprugom. Kupila sam je od jednog seljaka. Kaže da je čista. Pogodi šta sam ti još kupila. Poklon. Nikad ne bi pogodio. Zlatna. Čisto zlato. Ne igra. A? Ovo si kupila mužu. Nije loša. Nije loša.
Samo je fali jedna crna tačka. Tako. Sad igra za svaki diplomatski prijem. Pikinac. Pikinac za Hvar. A, ovo mora da se proba. Nemoj da si neukusa. Zašto da ne? Jedan striptiz u Peugeot. To je sada moderno. Da napravimo probu za Hvar, ja ionako neću biti tamo. Skidaj se. Da ti vidim prvi kilo u novom bikincu. A, Zorane! Ćao, baby! Čekaj! Ti si lud! Zorane, čekaj! Zorane! Ključeve. Dođi da ih uzmeš. Daj mi ključeve. Nemoj da mi praviš skandal. Ulazi. Nešto me htela karta večeras. Gde si bila? A? U kupovini. Da, stvarno, jesi li mi kupila kravatu? Zaboravila sam. Slušaj ti, mala. Nisi mi kupila kravatu. Karta me htela. To je dovoljan razlog da se ozbiljan suprug zamisli. Nemoj da brineš ništa. Ki ganj ganj partu. Šta kažeš? Ne razumeš? Ne. Ki ganj ganj partu. Slabo te ona tvoja madam uči francuski. Rekla sam, ko dobija, dobija svuda. Bolje mi reci šta da ti spakujem za put. Thank you.
Nas dve ovde, nas dvojica u komšiluku. E, kako bi bilo da se izmešamo? Ljubav uz ritmičku lupu točko. Brže bi se putovalo. Jaj, gledajte kese od Alekse. Pardon. Damo. Kako vas ponuda s tom bradom? Ne odigravam. Romeo i brada. Znači, ne odgovaram ni vašoj koncepciji. Lepo izgledaš večeras. Bićeš najlepša dama diplomatskog kora. Skini mi taj neseser. Hoću. Nema mesta, sve je puno. Pet banke u razilu. I to novih. Vrsta valuta, nije šala komika. Jedino moje mesto, ako želiš. Igra. Šta se vas dve domunđavate? Ajdemo na piće. Kasnije, kad ožednimo. Ima li nešto da se popije u ovoj kući na točkovima? Stvarno, ima li nešto da se popije, šefe? Vino, rakija, konjak, kafa po želji. Aha. Pivo. Zašto si, mladiću? Večeras ja čašćavam. Zašto vi, šefe? Na mlađima sve to ostaje. Ma slavi mi jubilej, ja čašćavam. Rakiju, naravno. Dve. Kiša će. Ko zna kakve su meteorološke prilike na Hvaru. Tamo je uvek sunce. Ako padne kiša, to će biti samo zato što ti uvek unapred kukaš. Znaš da sam imala neke ponude iz Japana? Misliš da bi on to mogao da sredi? Ko, Radoš? Mogao bi da te pošalje na mesec, samo ako hoće. Nije to tako jednostavno. Ni on to neće, amaterski. Pa, vrlo važno. Šta komplikuješ? Uvek nešto zaboraviš. Dok Vara ćemo napraviti poduži spisak zaboravljenih stvari. Svoje kriminalne romane nisi zaboravila. Nalazim ih svuda. Proganjaju me. Pod jastukom. U plakaru među rubljem. U korpi za hleb. Sada među spakovanim stvarima. Svuda! Prestani da vičeš, sići ću na prvoj stanici i vratit ću se u Beograd. Nervozan sam, boli me glava. Trebalo je bar aspirin da ponese, to se uvek nosi. Dobro. Nemoj da mi praviš scenu. Naći ću ti nešto. Šta, ti njoj Šekspir, ona tebi triper. Šta mogu, šefe, kad uvek naletim na romantične duše. Živjeli. Šta to, slavite, šefe? Posle 10 godina opet putujem vozom. Radoš, imate li neki plivado, nešto za glavobolj? Jo. Ja to ne pijem ni kad sam bolestan. Dobro večer. Kako je ovaj svijet mali, gospođo Stanojlović. Gde god se makneš, sretneš neku poznatu njušku. A? Šta ćeš ti ovdje, ti nisi normalan? A ko je danas normalan, gospođo? Ti si lud, vidjet će nas neko. Ne boj se, bebi, svaka vaška obaška. Ne prilazi mi, Zora, ne molim. Gospođe, želi? Da, imate li nešto za glavobolju? Već su počele glavobolje, bebi. Prestani, preklinjam te. Izvolite. Zadržite celu kuticu, gospođo. Dugo se putuje do Splita. A kad se stigne do Splita, čaje pusta Londra, kontra Splitu gradu.
Stani malo! Lavandula miriše na ljubav, bebi. Zorane, stani malo da ti objasnim. Zorane! Stani, molim te. Moram da se vratim. Dolazio, rekla sam ti da mi ovde ne prilaziš. Ili prilazim svugde ili ne prilazim nigde, bebi. Nemoj. Bebi, dan se rađa. Neću, Zorane, nemoj, molim te. Neću ovde. Nećeš. Neću. A popeli smo se tako visoko, bebi. U cenjevaču. Ej! Ej, more, ne tinjaj, nisi razglednica! Pokreni se malo! Besti, ruši! Urlaj! Životinjo! Zašto me nisi zvala? Pa spavao si. Trebalo je da me probudiš. Da zajedno dočekamo izlazak sunca. Šta nas ovaj gleda? Ne znam. Molim vas, siđite dole. Samo malo, molim vas. Ja? Kad vas lepo, molim, siđite malo dole. Šta hoće ovaj? Ne znam, pusti ga. Čekaj. Baš da vidim šta hoće. Stole! Nemoj. Zašto? Ptice moje male, siđite malo dole, molim vas. Kakva je to neumesna šala? Ptice moje male, jedini drugari, siđite malo dole, jadni sirotani. Ovo je hoće da isprovocira incident. Neću da pustim. Šta ste hteli sa tim pticama? Šta je smešno? A ti izradio, da se! Nema veze. Šala komika, na izletu smo sebe. A kolega se odmah naljutio. Pre svega ja nisam vaš kolega. Ovo je moj poznanik iz voza. Jeli, momče, kako se zoveš? Zovite me kratko Bata, najlakše se zapamti. Dobro. Bez obrazluka. Šala komika, časna reč. Šala komika, jamačno, ali Bato, nemoj da preteruješ. Ovo je moja društva. Ko pretira plaća penale. Znači, prva tura je moja. Evo ga. Da. Da ne bude mnogo za početak. Ceo razred inspektora. Ajde, be. Samo malo. Molim. Prvo da napišemo imena đaka. Tako. A sad da vidimo šta ko zna.
Deder, neka mi neko kaže, koji je to rimski mislilac u izgnanstvu tako intenzivno mislio na svog psa, da je dobio buve? Ti zadnje klupe. Ti što kriješ glavu. Ne znaš? Ne znam. Marš iz moga razreda. Bravo, profesore, bravo. Izvolite, inspektore, samo nastavite s ispitivanjem. Rado ide Srbinu vojnike. Dobro. Kaži ti meni, momak, kako se osjeća mitraljezac u sred borbe kad ostane bez municije? Ne znaš? Sram te bilo. Šta je? To niko ne zna od vas, nema veze. Hoćeš li sad ti, bebi? Ja? Da. Zašto bebi? E pa, samo ona nije bebi koju bata ne bi. Bebi, ko te ne bi? Reci ti meni, matorko, po kom zakonu dijalektike sinovi gladnih umiru od gojaznosti? Ne znaš? E ako ne znaš, prava si pečurka i nije za tebe škola. Napolje. Čačkaš mečku, čačkaš, a? A? Bez političkih aluzija, molim. Koliko godina imala Julija kad je zabola nož u svoje srce ugledavši kraj sebe mrtvog Romea? Ne znaš? Koliko tebi godina, dete? 14. E, i Julija je imala 14 godina kad je umrla zbog ljubavi. Umri i ti, uz aplauz. Sad je na vas red, gospođo. Dobro. Reci ti meni, ti što stalno hoćeš da se tučeš, ti iz posljednje klupe. Reci ti meni, koji je svetac umirući u najvećim mukama stavio, kaži, prst desne ruke na usne i rekao, ps. Ne znaš, je li? A već si kažnjen ukorom pred isključenjem. Dragi moj, onda tebi nema više mesta u mome razredu. Iščezni. Sad je na mene red. Pitanja iz veronauke ne bi trebalo da budu tako surova. Reci ti meni, kako glasi sedma Božja zapovest? Hm? Eto bi morala da znaš, to nije teško pitanje. Ne čini preljube, devojčice moja. Gde je stole? Sad je bio tu. Možda da se ne voli kafane. Jel neko zna gde je otišao stole? Evo zašto možda, čovjek zaista ne voli kafane. A da. Onda ja mačno volim muzeje, kulturne spomenike, a? Jao, što je divno! Jao, Relja, što je divno! Da im odglumimo neku našu scenu. Hoćeš li? Progovorila je. Zbori, anđele divni još, jer tako blistaš u ovoj noći iznad moje glave, kao što blista kakav krilati nebeski glasnik razdrogačenim očima smrtnog bića koje glavu zatura, pa u čudu divnome posmatra kako on na oblake zaseda i na njenim vazdušnim prsima mekim jezdi vasionom. Anđele divni. Jesi lud? Romeo, o Romeo. Julija nije to rekla Romeo, bebi. Slušaj Juliju. Zašto si, što si, Romeo? Oca svog poreci. Ime odbaci. Ili ako nećeš, zakuni se da si dragi moj. Pa neću više Kapuletova da budem ja. Kunem ti se da sam dragi tvoj, pa neću Kapuletova da budeš ti. I sa stoletom ne dam ti da živiš. Ko rane ne zna, ožiljku se ruga. Almir, šta sinu to kroz prozor tamo? Istok je to, a Đuljeta sunce. A kako? I zašto amo dođe, reci?
Zid je baštenski visok. Preskoči se teško. A smrti preti kad se uzme kosi. I tebi preti smrt. Streljaću te, bebi. Na mesečini. Negde pored mora. I u nekom tihom zaklonu od kiše. Pusti me, molim te. Naići će neko. Ja zid na krilma ljubavi preleteh. Jer ne postoje zidovi. Slušaj, bebi. Kad ne postoje zidovi za ljubavi, skradi se noćas. Zaplovimo put tropa među prašume i pume. Zatigrimo se u leta. I neka ljubav u sunce tvog trbuha zakopa moju snežnu planinu prstima suncokreta. Udavit ćeš me. Hoću. Pusti me. Neću. Proživeće život sa idiotom koji te čeka iza ugla. A sad se muči, trpi, presvist. Pusti me, molim te. Izvolite lavandula, gospoja. Diva miris, dugo traje. Znak da je puč uspešno ostvaren dat je šifrom. Petlić je skuvan. Petao je bio simbol stranke svrgnutog predsjednika. Uoči pobune, predsjednik je otputovao u posetu azijskim zemljama da razgovara o miru u Vijetnamu. Zašto si otišao? Supruga je napustila palatu u spavačici i bosonoga. Ona je u Kairu opisala novinarima kako je proteklo 12... Svuda sam te tražila. ...zarobljenih pobunjenika. Najzad, predsjednik u Africi. Prvi put javio sa svog putovanja po Aziji porukom. Odlučio sam gospod da... Gospodaradoše, gospodaradoše, kako se vam se dopala kao Julija? Priberi se, mladenka, priberi se. Ja, pa to je Prokopjev, Romeo i Julija. Molim vas, pustite malo jače. Deset dana mi obećavaš da ćemo u Košutnjak. Nam ja, zašto si ti mene zoveš u Košutnjak? Nema od tog ništa. Kako? Nokat! Je li nokat? Stoj! Stoj! Hoćeš u Košutnjak? Zorane, šta izvodiš? Hoćeš u Košutnjak ili da skočim? Moram kući, čekaju me. Moram kući.
prestaje sanjarenja. Oni čuju trubu koja poziva na juriš. Zapelo, Sidro. Jao, što je divno. Pa vi ste se povredili. Nema veze, šala, komik. Fior kapetan, hoćemo li na Idra? Jebi ga, tiši, ajde. Na Idra! Na Idra, na Idra, na Idra. Relja, dođi na krmu. Dopustite, admirale, zašto sam ja tu? Ajde. Ej, hoćeš malo? Šta? Da voziš. Hoću. Hoću, hoću. Daj. Ali prgava ova vidosava. Ras na lađa. Uvek nešto sanjarite. Zar vas ne oduševljava ova plovidba po moru? Svejedno. Kako vas vozem, a? I ti bi malo, a? Aha. Daj malo i ona bi da vozi. Odi, uzmi. Kapetan John People Fox. Volim ovaj vetar s mora. Šta ćemo sad? Hajde mu crvenu špilju. Ma kakva špilja? Šta ćemo tamo? A šta ćemo ovde? Hajde bar da se okupamo pre večere. Ma hladno je more. Hladno? Pa ti si bolestan, ovo je Hvar mladić. A što se ti ne kupaš? Ja? Ja se ne kupam ni leti. Opa, prvi!
Pusti me. Pusti me. Mučite nešto? Ništa onako. Gle, ludak. Pa neće voda da skoči. Raduše. Pa recite mu da se ne izmotava. Neće skočiti. Pa radira. Hoće. Skočit će. Otkud ti znaš da će skočiti? Znam, skočit će. Ti ne bi, ali on će skočiti. Gde nam je sad jedna prosječna glava? Dokle će ovaj da se šunja ovuda? Dok Radoša ne prođu njegova demokratska nadahnuća. Hoćemo li jednu pokericu? Ksenija, ajde. Neću. Zašto nećeš? Nisam došla na Hvar da bih igrala poker. Ako treba četvrti, tu sam. Koliko čip? Ako ovaj bude se, opet nećete imati četvrtog. Pobogu, mladiću. Ne mislite valjda da ćemo s vama još i poker da igramo? Zašto ne, admirale? Bata još nikom nije ostao dužan. Dosta tog razmetanja. Ko vas pita za dug? Nema veze. Samo sam hteo da budem na usluzi. U stvari, meni se uopšte i ne igra poker. Odakle ti beše, Stole? Iz Gačinog Hana? A dobro, šta ćeš s tim? Zašto? Ma za denima, za pojas te tvoje andramolje. Ne može čovjek s tobom pošteno ni čašu vina da popije. Pusti se malo. Pustio bih se ja da mi je Bog ujak. A ko je nama ujak? Znao bi ja znanje da imam tvoj talenat. Ili Radoševu biografiju. Ovako, ako se Stole Stanojlović ne pobrine sam za sebe, neće niko. Ma, dečko je zdrava ambicija. Paper Fox. Deder je dan igranjac. Kakav igranjac? Ceo dan si skakala. Hajde, odi vamo. Jedan beskrajan dan, nemoj kazati možda, nemoj misliti dosta, nemoj tražiti ljubav gde nema, to je ponor što mami, dođi, bit ćemo sami u toj beskrajnoj dan.
Znam ko je ubica. Hajde da prošetamo pa ću te ispričati. Drugi put. Nećeš valjda na Hvaru sve vreme čitati kriminalne romane. Hoćeš li ovo leto da provedemo u Veneciji? Možemo. Sećaš se kako sam te učio da jedeš ostrige, a? Baš nam je bio lep taj naš svadbeni put. Sećaš se? Sećam se. Da, sećam se. Zažmuri. Zašto? Zažmuri i maštaj. Završili smo fakultet, venčali se, štedili 6 meseci. Sad smo na svadbenom putovanju. Evo, stigli smo u najlepši grad na svetu, u Leningrad. Uživaju lepotama severne Venecije. Sad smo na Nevskom prospektu. Sećaš se, draga, nesrećnih ljubavnika iz Belih noći? Naša ljubav je srećna. Evo hotela Angleterre. Ovde se ubio Jesenjev zbog samoće. Mi nikada nećemo biti usamljeni. A teper, budem pit šampanjska i pa bi čaju peterburska. Hladno mi je, dragi. Strašne su ove ruske zime. Čekaj. Zašto? Idemo u Gruziju. Putujemo na jug. Budim se i dan za danom prolazim, a vraćam se kad spane noć u Tbilisi. Rasvetaj pupoljke svoje Gruzijo, Jasna! Tebe traži! Zašto se udaješ? Iz ljubavi? Voliš ga? Da. Ima li stan i kola? Ima, pa šta? Ništa. Čista ljubav. Šta radi Dasa? A? Diplomata, u Sipu. To je ljubav na prvi pogled. Zorane, molim te. Moliti Boga za zdravlje. To se zove prodaja, a ne udaja, bebi. Pa šta hoćeš? Da nazovemo stvari pravim imenom. Dosta ti ovoga, jeli? Da, dosta mi je svega. Priznaj istinu, bebi. Pa ću ja da te blagoslovim. Moram da idem, Zorane. Pa zar ne idemo? Moram sama, čeka me. Aha, sama u novi život. Ajde, idi. I pozdravi tog svog aligatora u smokingu, što drpiše vojnicima devojke. Zbogom, đubre. Đubre si ti, bebi.
Jasna, već sam ti rekao da mi više ne ostavlja škola tako neodgovorno. Kako neodgovorno? Tako, bez benzina. Ako ti je teško da ga sama kupiš, onda reci meni da ja to učinim blagovremeno. Ako se ljutiš, neću ti ih više uzimati. Pre svega ti znaš da ta kola sad više nisu samo moja, nego i tvoja. I mislim da o njima treba zajedno da vodimo računa. I uopšte mislim da treba malo više da pripaziš na sve stvari u našoj kući. Da te malo provozam. Znaš da sam položila šoferski ispit? Položila si ti i malo teže ispite. Hajde. Hajde. Sigurno si bio dobar vojnik. Da, sećao sam se Napoleona. Uveče sam glancao čizme. U podne sam čekao pismo. Sad treba nešto ozbiljno da počneš. Da. Stalno su mi pred očima one devojke pred kasarnom koje su dolazile da obiđu svoje otupele dragane. Kako su hrabro podnosile smrdljiva vojnička naručja. Činilo mi se jednom da tebe vidim pred kapijom. Kako si mogla, Jasno? Šta? Ništa. Dole je tiho, ovde duva vetar. Baš njuškam taj vetar. Dolazi otud, od Beograda. Nije te više miris onog našeg Beograda, jel da? Pomriši. Pre vojske je drugčije mirisao. Pre vojske mi se činilo da me ovaj grad pita šta želiš, momče. Sad se Beograd skriva u izmaglici i ćutin. Ništa me ne pita. Kažeš da treba da pošnem nešto ozbiljno. Želiš li nešto, Zorane? Vidiš li ušće Save? Čak odavde primećujem kako voda na ušću podrhtava, spremajući se da izgubi svoje ime. Tako si ti, bebi. Sad je na mene red. Pipamo rukama oko sebe, tražimo oslonac, branimo se. A tako je jasno, bebi, da se Sava mora uliti u Dunav. Pomeri se malo.
Bebi, u dobra kola si se udala. Predstavnici komunističke partije Sjedinjenih Američkih Država, sindikata, crnačkih organizacija i raznih verskih grupa. Učesnici mitinga oštro su protestovali protiv američke agresije u Vijetnamu i Dominikanskoj republici i protiv nuklearnog ucenjivanja pentagonskih generala. Hiljade protivnika američke politike u Vijetnamu demonstriralo je danas u Sajgonu pred američkom ambasadom, zahtevajući da američke trupe napuste Vijetnam. Iz Berlina je otputovala za Budimpeštu operacija Centralnog komiteta Mađarske socijalističke radničke partije. Vidim, sanjarite, razmišljate, pa opet sanjarite. Takvi obično vole poeziju. Što volim poeziju. Kada sam te videla u vozu, pomislila sam da si neki šraf. Kako? Oprosti, pomislila sam. Možda i jesam. Ono ti je bilo perfektno, ptice moje male. Nema veze, šala komika. A danas na steni bio si sjajan. Šta misliš, bebi? Kako su se voleli taj Romeo i Julija? Mani, šizike, pobijali se bez veze. I brod lepo voziš. Kao da si rođen na moru. Dorčolac, bebi. Dorčolac, superiorac. Vozim sve što se kotrlja. I tramvaj ako zatreba. I bebu u kolicima. Ili bebu na mesečini. Kako padne. Ušto si topla. Srce mi greješ. Šta je to? Vatanje. Ne, moj ovde nemoj, molim te. Pazi, pa ti umeš i da moliš. Ne otimaj se, bebi. Luci. Lud. Jesam. Lud. Jesam. Luci. Jesam. Predsjednik je izgubio svaku vezu sa realnošću. Sama činjenica da predsjednik nije imao pojma o opasnosti po vlast pokazuje koliko su njegovi kontakti sa zemljom bili labavi. Apeluje se na sve stanovnike glavnog grada da pomognu policiji da pohapsi prvake, sekretare i predsjednika stranke Narodne konvencije. Pobunjenici poručuju... Tonu, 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 tonu. Stari, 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 stari. Snovi, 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 snovi. U more, more. Čekaj, nemoj stalno to. Ajde sad tiho, jednu domaćinsku. Kako domaćinsku? Slušaj ovo. I posljednji grad se sruši. Samo ostaje jedna stena, isto tako kad ja umrem dušo, ostaće ti uspomena. Radoš je dobar. Jeli? Znam ja tu dobrotu, bebi. Od nje puca kičma. Noćas će pući kičma one pevačice. Kuda? Kuda, gospod? Tako noć, umorna sam. Umor? Ne priznajem umor. Umor je poraz. A sila zirelja sa dasaka, nisi u pozorištu. Ode ovamo da nam mladenka nešto otpeva. Znaš li lepotici onu staru čobansku?
čaj goro čaj. Nisam ja nikakva mladenka i dosta mi je tih kulovskih pesama. I mene su tukli, ali ja nisam mrav. Kad osjetim da će da navale, ja udaram prvi. I sve snage. Ne lupetaj. Spavali se i tebi, čašo. No šta je sad ovo? Relja, čoveče, pa nismo u kafani. A vi, ambasadore, i vi biste na spavanje. E, nema, nema. Spoljna politika ne sme da drema, nikako. Sve u redu, stari. Onda da popijemo po jedno. Ne mogu, znaš da imam... Već si mi ispraznio dve kutije sode bikarbone. Gledajte, molim vas. Samo vi imate čir. Možda ga i ja imam, pa neću da kažem. Šta me se tiče, čir? Ajde. Šta ti je? Pardon? Pardon, damo. Ha? Kako je bilo? Žestoko? Jamačno. Šta je? Šta hoćeš? E, čurko, pijaneš. Pa mi vas toliko cijenimo kao umjetnika. Pevaj. Neću da pevam. Nisam tvoj džuboks. Ajdemo na spavanje. Treba ujutru rano da se ustane. Zašto da ustanem rano? Ja nigde ne žurim. E šta ti imaš mene da spasavaš? Diplomat. Bio čovjek u ratu, kurir 6 mjeseci kod Radoša u štabu, a posle komandovao klincima u svim mogućim radnim akcijama. I šta? Šta sad? Hoćeš da spasavaš svet? Pa dobro, Relja, pobogu, nećemo sad o tome da raspravljamo. Zašto da ne raspravljam? Ja sam slobodan čovjek. Ja sam jedinac presvislih nada koje nikada nisu cvale. Ja sam stih plesnivih ilijada i kletva. Ajde, Relja. Ma ti si pijani govnjarko. Ma stani što... Čekaj malo i tebi nešto da kažem. Heroju narodne. Pamtiš li ti... Posle rata, kada si govorio da novi svet mogu da grade samo novi ljudi. Ajde, Relja. Jel' tako ili nije tako? Ajde. A starost ste određivali prema kalendaru. Sve preko 40 otpisivali se za odstrel. Ajde. Jel' tako ili nije tako? Ma, ostavi sa to. Jesi li govorio da nova Jugoslavija pripada samo novima, mladima? Sjeti se malo, pre 20 godina si tako govorio. E, ako je tako, a tako je, Radoše, onda u penziju, Radoše. U penziju! Ma... Božju vam majku! Ja u penziju! A ja sam tek počeo! I vidjet ću ja tim tisterima leđa na prvoj okuci! U penziju, Radoše! Javačno! Ma pusti ga, Radoše, vidiš da je pijan. Jo, šta vam je, pa svi ste poludeli, sunce i more, more i sunce. O, more, more... A i tebe mi je dosta, kanarinko japanska. Zapevaj, zasviraj i za pojas za Deni. Za pojas od kimona. Prestani da pevaš. Životinjo! Nemojte, nemojte, Šljor, on je malo pijan. Znam ja da je on pijan. Nisam se ja zato iznervirao. Nego to je prava napast sa tim penzijama. I moja čerka je s tim počela. Znate li zašto, Šjora Marija? Zato što ja ne volim da slušam njene gramofonske ploče. Ne mogu da ponosim tu dreku. A ona meni... Znate šta mi kažeš, Šjora Marija? Ti si tata za penziju. Ja? Zato što ne dam tvisterima u kuću. Zato u penziju!
Kad biste mi doneli čašu vode, Fiora Marija. Odmah. Ponekad tako odjedamo žednim. Treba nešto da ti ispričam. Šta? O čemu? Sjećaš se, rekla sam ti pred venčanje... O, ostavi to sad, molim te. Reći ćeš mi sutra. Hajde sada spavam. Znate li možda kako se zove ptica što je malo pre pevala? Oh. Slavuj, kos, češljugar. Šta li? Zaista divno peva. A i noć je lepa. Mm-hmm. Odmah sam osjetio da i vi rado menjate dan za noć. Da. Noć za Romea i Juliju. Na balkonu. Sa Reljom Dimitrijevićem. Romeom. O, ne, ne. To ne može biti. To je sigurno samo sanjam. Ne sanjate. Dodiri se ne mogu sanjati. Osjećate li kako vas dodirujem? Nekada ste me zaljubljeno posmatrali iz gledališta, ja to nisam znao. Sad ja vas zaljubljeno posmatram i vi to znate. Bebi! A posle predstave, kad se skine kostim i šminka sa lica, ostaje samo umor od uzaludne priče o Romeu i Juliji. Da? Nikoga nema. Izlazim sam, poslednji iz pozorišta. Samo vatrogasac kaže, laku noć, gospodine Relja. Da. A vi ste tad ležali budni. Sanjali o Relji Dimitrijeviću, o Romeu. Kakvi nesporazumi. Bebi! Šta je sad opet? Šta hoćeš? Poljubac. Dok jednog dana, popodne, ne dođe mladi arivista. I čitava priča o Relji Dimitrijeviću splasne kao probušeni lufbalon. Ajde, ajde sad dosta. Pusti me da spavam. Šta vam je? Drhtite? Sveže. Dripac. Još vam je hladno. Hajdemo unutra. Ne mogu. Stole. Nije stole. Znao sam.
Dobro jutro. Da su me celu noć tukli po glavi. Udarilo jako, vino u slabu glavu. Izgleda noća sam mnogo žvalavio. Jesam li tebe potkačio? Da si srao, srao si. Divan dan za početak. Jel da, Relja? Za početak čega? Za početak ljubavi, recimo. Da, da. Volite li poeziju? Poeziju? Zašto? Pa razmišljate, pa sanjarite, pa opet razmišljate. Takvi obično vole poeziju. Šta vam pada na pamet? Ne patim ja od toga, to ostavljam romantičnim dušama. Kako neko može da se prevari? Kad se čovjek nađe pod ovim mediteranskim nebom, čini mu se da svi oko njega sanjare. Pa još balkoni. Še, znate što sam noća sanjala? Ne znam. Kao na balkonu vidim Romea i Juliju. Zaista? Znate ko je bio Romeo? Jo. Ne možete pogoditi? Pa kažite nam. A ne, to morate sami da pogodite. Ko prvi pogodi, ispričat ću mu šta sam još vidjela u tom divnom snu. A gdje si, batice? Admirale, brod je spreman. Motor? Potpuno ispravan. Nafta? Rezervoar nazjedan do vrha, plus dve kante. Piper Fox. Talasi? Talasi? Talasi su velike, ali znate li što je pisalo na vratima Kartagine? Ne znam i ne tiče me se. Ajde, ukrcavanje. Ko? Ukrcavanje! Bate. Šta vam pada na pamet? Dobro, kakvog smisla ima ona malo čas? I čemu sve to? Slole i ja smo prijatelji. Hoćete da pokvarite to? Pa šta? Ko kvari to vaše prijateljstvo? Sem ako ne želite skandal. Ma ko želi skandal? Ja vas uopšte ne razumijem o čemu pričate. Jo, što je divno. Jel da, Relja? Ovam. Da. Šta si htjela sa onom glupom pričom o snu? Još šta se tebe tiče, ko je noćas bio na balkonu? Ko je Romeo, a ko je Julija? Prosto, došlo mi na san. Opominjem te kao svoju ženu da se ponašaš u skladu sa ugledom koji mi imamo, jel ti jasno? Izvolite, maestro. Ljubac u moru! Ljubac u moru! Da, divno! Još se divno! Kao Italiji! Kupanje u hotelima, kao na filmu! Da, da, krivac! Pašće on meni šak, kad tad? Bravo.
pistole, molim te, smiri se. Nećeš li da se tučeš sa tim dripcem? Ostavi nas već jednom na miru. E, sad si batice preterao. Dosta je. Zar i vi, admirale? A ja znam šta je pisalo na vratima Kartagine. Aj, gubi se. U redu, admirale. U redu. U redu. Raduše! Raduše! Reci mu da siđe s one stene. To sve postaje nepodnošljivo. Ej, budalo! Šta radiš tamo gore? Silazi dole, pašćeš! Trebalo je ipak dobro da ga isprebijem. Trebalo bi zvati miliciju. Treba ga uhapsiti. Jel čuješ šta ja govorim? Ma slušaj ga, nemoj da zezaš. Zvaćemo vatrogasce, da znaš. Zbog njega mi se ceo ovaj Hvar smučio. Ej, bebi, pitaj tog glumca da li je nekad skočio sa stene sa koje pre njega još niko nije skočio. Nema te stene, idiote, sa koje već neko nije skočio. Pusti ga, bre, Relja, vidiš da je bles. A zašto od mene ne pusti? Admirale! Na vratima Kartagine je pisalo: ploviti se mora, a živeti ne. Radoše, on će skočiti, plitko je. Šala komika, bebi! Devet puta. Idem. Čip. I pot. Sva prava. Pas. Platila, šta si? Boja. Odlična boja. Šala komika. Dobro, Radoše, da li si bar saznao kako se zvao taj naš nesrećni bata? Ma jesam. Zvao se Zoran Kostić. Bili su ovi moji. Ja nikako da stignem do te njegove familije. A sirotinja neka. A bio bi dobar momak. Bio je izvanredan. Kako bi taj umeo da voli? Liči na jednog mog kurira, a i taj pogibe nekako uludo u Sremu pred sam kraj rata. Ko deli? Ja deli. Voleo da skače s velikih visina. To ga je koštalo glavu. Nije trebalo da ga isteramo sa vide. Pre ili kasnije morao je tako da završi. Dobro, šta je, hoćeš da deliš? Čekam da završite komemoraciju. Kako si mogla? Jasno. Pipamo rukama oko sebe. Tražimo oslonac, branimo se. A tako je jasno, bebi, da se Sava mora uliti u Dunav. Šta je, ko se pita? Stole. Ajde, bre, Stole, kibicu i malo brže te karte, treba ti dva sata.